Prva u nizu radionica održana je u Savremenoj galeriji Zrenjanin sa učenicima osnovnih škola Vuk Karadžić i Dositej Obradović. Prvog dana radionicu je posetilo 70 učenika, dok je po projektu planirano da edukaciju prođe njih oko 500. Zadatak učenika bio je da koristeći različite ambalaže, kese, kartone, limenke i slično, naprave nešto kreativno. Napravila sam kutiju za maramice. Koje si materijale koristila? Koristila sam novine, karton i slamčice. A šta ste to danas naučili? Šta je to ekologija uopšte? Pa ekologija je očuvanje prirode, trebamo da čuvamo prirodu, a ne da razbacujemo kartone i sve bilo gde. Pokušavamo ljudima da skrenemo pažnju, da i oni čuvaju prirodu kao i mi, da bi nam okolina bila lepša. Volim da recikliram i oduševio me ovaj način. Nisam znala da može da se od materijala za recikliranje da se spoje umetnost i reciklaža. Danas sam napravila ovu sovu od recikliranih stvari. Koje si materijale koristila? Rolno toalet papira, ubruse, karton, flomastere. Koliko ti je vremena trebalo da napraviš? Pa 15 minuta, otprilike. Šta si naučila danas na ovoj radionici? Pa naučila sam šta je ekologija, reciklaža i tako. Neke stare stvari kad se recikliraju, one dobiju novi značaj. Kako ti se dopala ova radionica danas? Jako bila lepa, bilo je zabavno, pravili smo puno, svašta. Šta si to napravio? Napravio sam pingvina na santi leda i sad sam pravio, mesto gde će stojati hrana za ptice. Aleksandra Jolović iz udruženja građana La La Land bavi se ostvarivanjem ciljeva u oblasti zaštite životne sredine. Projekat se zove Reciklira ekološki. Zašto je bitno da neke materijale koristimo i više puta? To će im biti objašnjeno kroz ove radionice od stručnih kadrova iz poljoprivredne škole i same galerije. Ne želimo samo znači, da im dižemo svest o očuvanju životne sredine, o potrebi za očuvanje životne sredine, nego želimo da im pokažemo i gde se, na primjer, i ova galerija nalazi, gde oni mogu da dolaze, da, znači, ne samo vezano za ekologiju da se edukuje, nego i za društvo uopšte. Institucije savremene umetnosti u svetu sve više obraćaju pažnju na društvene, da budu društveno aktivne, odnosno da obraćaju pažnju na aktuelne probleme koje se dešavaju u svakodnevnom životu i da probamo kroz kulturu i umetnost da te probleme približimo čoveku. Mi takođe planiramo da nakon ovih radionica organizujemo jednu izložbu radova koja je nastala ovde. Izložba je planirana za 3. april. Deca dakle od ovih ambalaža mogu da kreiraju različite stvari, tako da ćemo te njihova umetnička dela imati prilike da vidimo i na toj izložbi. Tokom nedelje će kroz edukativne radionice proći i učenici osnovnih škola 2. oktobar Jovan Cvijić, Sonja Marinković i Jovan Jovanović Zmaj iz Zrenjanina, a u četvrtak će se u Kaštelu Ečka organizovati radionica za učenike škole dr. Aleksandar Sabovljev iz Ečke.